Društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ajmo društvo danas da napravimo pravi kalorijski bum. I zaista je tako. Kao što su neki moji govorili, zdrav da gleda, bolestan da jede. No, pre nego što počnemo bilo šta, da razjasnimo jednu dilemu. Strašno puno poruka mi je stiglo u, kao privatne poruke, što na Facebook stranu, što na Messenger, na Facebook profil. Lako je tebi to da napraviš kad ti imaš sponzore. Da razjasnimo jedno, ljudi, ja sponzora nemam. Ako ga ikad budem imala, to će biti naznačeno na samom početku videa kao da je kao prijatelj kanala, sponzor, ktitor, kako god, ali trenutno ja sponzora nemam i sve što radim i sve što pravim, ja pravim za sebe, za svoje ukućane, za meni drage ljude, bez bilo kakvog sponzora. E, sad kad smo to raščistili, sad možemo da se igramo i da radimo, da pravimo današnji ručak. Treba će nam ovako jedno parče lisnatog testa, koje sam ja ovdje već podmazan plekčić i stavljene su prezle preko njega i ovako upakovano stavljeno parče lisnatog testa. Treba će nam kore za lazanju, treba će nam bilo koji sir koji se topi, bilo šta suhomesnato, ispečene i oljuštene crvene paprike, izlupana piletina koja nije začinjena, jedno jaje za premazivanje i nešto malo punomasne pavlake koju zovu milaram, odnosno najobičnija kisela pavlaka. Kore za lazanju možete i da blanširate, pa da radite sa blanširanim korama, a možete i ovako, samo im nemojte dozvolite da se osuše, one će, ako nisu blanširane, da pucaju pri samom savijanju, što nije ništa strašno. Da bi izbjegli pucanje, možete da ih blanširate. Dakle, što ćemo da uradimo? Uzet ćemo jednu koru za lazanju, sasvim malo ćemo premažemo sa ovom punomasnom pavlakom. Ako su kore blanširane, onda ovaj deo sa pavlakom izostavite. Pavlaka će joj dati, ukoliko nije blanširana, pavlaka će joj dati vlažnost, jer će biti lepa i sočna. Ukoliko blanširate, ne treba pavlaka. Na pavlaku ćemo stavimo parče sira. Možemo to i da prepolovimo. Ovako, pa ćemo stavimo jedan uzduž drugog. Ovako. Pa ćemo isto tako stavimo i parče šunke, koju ćemo isto tako da prepolovimo. Znači uzdužno onako prepolovite, sve slažite jedno na drugo. Ovako. Papriku nemojte polovite, nego takva kakva je. Nisu to veliki parčići. Stavite jednu papriku i stavite parče belog pilećeg. Ovo belo pileće je samo dobro izlupano. Nema nikakvih začinanja njemu. Stavite to belo pileće, naprosto umotajte u rolnicu koliko vam dozvoljava sama ova kora za lazanju i spustite u plehčić. Ponavljajte postupak sve dok imate materijala. I evo društvo, kad smo sve upakovali, vidite da sam ja sa strane isekla ovo testo, evo ga ovdje, naprosto ćemo ga ukrojimo da možemo da pokrijemo ove naše smotuljke ili nazovite kako god hoćete. Premažite nas malo vode, čisto da bi se testo zalepilo i naprosto prekrijte testo, odnosno te naše smotuljke sa ovim ostatkom testa što je ostalo. Ja. I u zagrijanu rernu na 180 stepeni. E sad, koliko dugo? E, to sve zavisi od rerne. Meni u principu treba nekih pola sata do 45 minuta kad stavim ovako da se peče. A koliko će, kažem vama, trebati, to sve zavisi od vaše rerne kakva je i kako jako peče, kakvi su grejači. E vidite, to samo gore da tako poslažite, čisto da to može da se upakuje malo i ove ivice sa strane ćemo upakujemo koliko god možemo da ono ne bi curilo nigde sa strane. Evo vidite. Evo ga.
Vrlo lako, jednostavno ništa, to nije teško, svi mi ovo znamo da napravimo. Nego eto ja se dosjetila i da prezentujem. Evo ga. I kažem, u rernu, na nekih 180 stepeni, u principu treba sve da se peče jer ja nisam blanširala same kore za lazanju, koje možete i sami da napravite, ne morate ih kupujete, nisu one komplikovane za napraviti. A ovo sad zašto radim? Pa da bi se slepilo testo skroz, da ne bi nigde, ne vidite, lisno to testo je tako da kad ga pređete s malo vode, ono se skroz slepi. Evo, lažna ova četkica i udri. Jaje ćemo ostavimo za kasnije, jaje može, ne mora, a svi sastojci koji sam ja stavila naravno da nisu obavezni. Sve to po želji i ukusu. Kako ćemo zovemo ovo jelo? Nazovite ga sami, ja ću ga nazovem, recimo, bum, eto, nek se zove bum. Ja imam strašno veliki problem s tim kako da nazovem koje je jelo, jer nekih 60% jela koje ja pravim ne znam kako se zove. Društvo, vidimo se na samom preseku kad bude gotovo. I evo, društvo, nakon nekih 40 minuta u rerni, ja sam ovo već našao ovaj čudni svitak, nazovite to kako god hoćete, tražite jedno parče više, to sam sigurna. Ja sam ga izvadila, pustila sam ga na trenutak da stane, još se on nije ohladio, mogao bi još. Ovdje imamo onu kiselu palaku koju smo koristili, možete njome da premažete, pustite još malo da odstoji, možete odmah da ga sečete. Ajte da vidimo šta smo dobili, jer u principu ovo je toliko sočno, nežno i meko, da je to prosto smešno. Evo ga. Sad ćemo da vidimo taj čuveni presek. Evo, pogledajte kako ono lepo i šareno. Naravno da je paprika pustila svoj sok, piletina isto tako, pa imamo onako malo kao gnjeca odaje, ali ne brinite, sve je to gotovo i pečeno kako treba. Vidite kako izgleda, evo sir, vidite kako se cedi. Ne znam društvo to drugo da vam kažem, osim ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim nov video. A ukoliko bilo ko želi da me kontaktira iz bilo kog razloga, može to da uradi bilo putem maila, bilo putem poruka na Facebook strani, odnosno na samom Facebook profilu, a linkovi se nalaze u opisu videa. Društvo, prijatno!